Ja se sjećam kad je počela ova transformacija obrazovanja, da li se ne bojiš da zove Janić-Ijević, mene on zove da budem u komisiji za evaluaciju ekonomskog fakulteta. Ako iko zaslužio da podučava studente ekonomije, to je ekonomski fakultet u Beogradu. Igrom slučaja zove mene jer nema mnogo profesora van ekonomskog fakulteta, ne mogu oni iznutra, a nas polja ima malo. Zato su mene zvali. Znači, ste predavali ekonomiju na filozofskom fakultetu u Beogradu? Da, ja sam predavao tad na filozofskom, pa ja nisam njihov profesor, ja treba da evoluiram. Ja nisam se u toj posao uopšte puštao. Ja sam rekao na filozofskom fakultetu da mi odbijemo to, da mi budemo, mi smo alma mater, mi smo, nas je osnovao Sveti Sava, zezam se, a šta mi imamo, kome mi ima da polažemo račune, ko može da evaluira? Ne vidim ja smisao toga. Dobro, ja nisam ni praktičar čovjek. Odem ja tamo, u SIV tamo, ovaj bivši SIV, tamo je ministarstvo prosvete, tamo je i policija. Ja ulazim, ja sam tu iz zgrade bio, dok bio Ante Marković, ja znam tu dobru zgradu. To je lancem podeljeno prosveta i policija, mora vrata zavezana. Koliko je ovo vlada gde lanac između prosvete i policije postoji i tako. Dade meni čovjek ti pet nekih kaseta da ja vidim. A ja sam uvijek kad sam radio neke projekte sebi zamišljao, moram da imam neku viziju nekog proizvoda. Šta ću ja na kraju napisati? Neću da se upuštam u stvari, da nemam nekakvu, bar neku koridor neki misleći. Ja kažem, ma lako ću ja to napisati, treba se nešto i da putujem. Ja ću predložiti, ja već imam u glavi šta mislim da fali ekonomskog fakulteta. Fali mu jedna distincija između teorijske i praktične ekonomije, to su dva odelenja. Fali da se uče više strani jezici i da se matematika uči 4 godine, jer ljudi ne shvataju da je osnova ekonomije matematika. I da svi ovi što su podobijali Nobelovu nagradu, to su matematičari. I ovi Rusi što su dobili dvojica Rusa, sve su to matematičari stvari. Za ekonomiju Nobelovu. Pa da, da, to je to. A to se ne uči tamo. To se upisuje tamo da se manje uči. Pogotovo ovi menadžmenti fakulteta, to nema nikakve matematike. On upisuje to zbog toga što nema matematike. A upisuje i financije i financijska tržišta. A tamo dominiraju inženjeri i elektrotehničari na berzi. Dobro, i to vi hoćete predložiti? I ja hoću da predložim tako da imam neku ideju. Evo, otvorim one diskete. Pa to tebe ono sve. Znači, ja kažem, postavljam 3 pitanja. Šta se uči? Ko uči? I koga uči? To su 3 pitanja. Ako to uradimo, mi ćemo dobiti bolji fakultet i na ulazu, i na sadržaju, i na onome ko to podučava. To sam ja mislio da predložim. Samo on mene to što pita tamo, to mene ne pita. Samo mi ta 3 pitanja ne pita. Sve me ostalo pita. I broj WC-a na broj studenta. I svašta mi će budalešteri. I ja to vratim. Poslije kad su ove evaluacije, ovaj sad su otišao ambasador u Rimu, ovaj Avramović, ti si formirao telo. Ti si formirao pare to. To su milioni su uzmeni na tu evaluaciju. Nije, a svi su evaluirani. Država bi trebala da uradi samo sljedeće. Kao najveći poslodavac. I Amerika to. Ali jer možete vi zamisliti da u Vrhovni sud Amerike dođe neko iz Tallahassee-a. Ne može. Teško. Znači, država kao veliki poslodavac kaže, ja primam odatle, primam te po toj proceduri i ovi bi se vrlo brzo vlade. Šta se kod nas desa? Pa kod nas je u vladi greška ako imaš fakultet pravni, već kada imaš union fakultet. Ili taj neki drugi. Nije ni važno, bilo koga hoće da tužavaju ovi bre. Nego prosto, znači, ti kažeš država, ona to traži, tu robu. Ne, ti se ovdje to sve izjednačio. Ovdje služi samo kao povod za radno mesto, to se traži taj fakultet, ta stručna sprema, ajde neka diploma, koba jađa.